Gingerski pivo vam predstavlja. Velijom, nema ti para za koje bi ti ja ušao u cijel velijemu dane. Razumno, stoji pored poslovođa, ubijem mu govori. Ja. Jer da ti kažem, on, je, on ti prati od te, kako se zove, brate, mili, klarastafobija, razumiješ ti? On ti to rade i nema čovječe, dragi, to je jedno malo cijel, razumiješ, dane mali, joj, ja veliki, nismo mogli nešto da uradimo, razumiješ? Nema čovječe, dragi, to je posao stao, to se gleda u fabrici, šta će biti. Malo kako... brže samo pa mislim. To veli poslovođa, kaže, malo brže, malo brže. Da. A šta će ti, ne možeš ti, čovječe, to je cijev mala, mora se farbat. Dane se ima tu, kako bi rekao, nestrašljiv, on se boji klastrafobije te, razumiješ? Aha. A šta da zvuči, ti moraš ući unutra i nema mat mjesta i samo se četkicom odgurne, ovako si bacaš. Razumiješ, to je proces i sve stalo. Nema veze. I ništa, on ti došao, razumiješ, i kaže njemu, nema ti, dok nisu zvali malog jednog Smoleka iz Pobjede, iz Petroradina. On ti je bio, Volki je bio bog za te stvari. I dvojca ti uzmu Smoleka, ja. Sam ga uguraju tu cijev, i on kako je mali, ali on mora i da se okriće. I on uzma četku i sam se okriće. A kad će čekat Đorđe da dođe? Okriće se i tu cijev on delje. Izvinjavam se, što pre... a kad čekat Đorđe dolazi nešto već? On je pa otišao na ostavinsku raspravu, sad će sad bi trebao samostalno. Kod Demisa Rusosa, jel da? Ma nije, brate, kako kod Demisa? Kod njegovog ovog, bože dragi, kako se zvao? Pa evo ti, Đoko će ti sam reći kako se zvao ovaj. A? Kod Lukijana, jel bila ostavinska? I šta, jel da kažem, bilo nešto ili je sve iluzija? Ako što je on, da kažem. Magija, Dragane. Magija. Bez iluzije. To ti kažeš, ali... Lukijan i dalje živi kroz mene, Dragane. A ko je sad Lukijan? Čej, čej. A Lukijan... Čej, čej. Pa nisam čuo... Čej, čej. Pa prvi put... Čej, čej. Gdje si ti rođen? U Buretu nekom, na dnu jezera. Pa da ne znaš ko je Lukijan. Lukijan, mađioničar iz Tovariševa. Najveći mađioničar ikad. Big Lule, tako smo ga zvali. Lule. Predstavio se u Gospodu. Eto. Stvarno mi je žao i primiti moje saučešće. Mislim, hvala, se zna. Hvala, lipi moj. Da. Ipak, nije mi sve jedno. Jer, on je bio moj guru. Ali sada on živi kroz mene. Ipak, mi smo bili kao jedno. Ja sam mu bio pomoćnik. Desna ruka, tako reći. Jer on zaista desnu ruku nije ni imao. Fajtelepu je radio ranije, pre nego što je postao mađioničar i odnos cirkular. Čekaj, koliko je godina imao da kažem naš iluzionista, naš Lučijan, što veliš ti? 107. Mislim da je imao 107 ili 108. Godine. Da, nisam siguran. Jer ni oni čak ne znaju. Znaš, kada je Lukijan dobio svetlost poroda u Feketiću, te zime bila je jako velika zima, smetovi, to je čudo jedno bilo. I otac njegov na rukama ga digne i mora ga nositi u Sentomeš da ga upiše u knjige. Znaš, to je dosta daleko. S obzirom da je bila ta zima, oni su ostali u Sentomešu par godina. Ali, tako, 107 da. Godina je imao ili 108. Sad, mislim da je uzeo pa 107. Godinu, no. Znači 100, ako je uzeo 100. A djavo... A kako prerano, mislim, izvinjavam se što ja tako znam da vam je čovjek bio drag. Ali, mislim, to je stvarno duboka, duboka starost. Jest, mislim, i nije prerano. Ne možete reći prerano. Mislim, nije, nije. Ako tako posmatraš. Ako tako posmatraš, nije. Pa 108. Ako iz mog ugla posmatraš, onda jeste. Prerano za mene. Ajde, tako da kažem. Prerano za mene. Pa uvek je prerano. Jer ja sam trebao da odem da ga obiđem, ali ne. Otišlo je ono đubre od mog brata, od strica, čvarkom Tebic. Stevica. On je otišao noć pred ispust duše, tako da je Lukijan njemu ostavio tabakeru, štap i zlatan sat. Ja sam dobio samo ovaj magijski komplet. Kaka magija? Koja? Pa šta pričaš ti, veli malom, buniš ga magija, magija. Nema, iluzija je, sve je iluzija. Ruka je brža od oka, pa tako je pričao Ragim Šibicar bio kod nas u selu. Ja kad sam bio mali, mene je to fasciniralo. On samo, vidite, otvara na kuci, nije ovdje, nije ovdje, gdje, nije ovdje, gdje kuglica, gdje kuglica. A on je stavio ovdje na mali prst, pa sve mi trekove pokazivo, razumiješ? Ma ne možeš ti naći gdje je kupca. Dragane, nemoj biti tako naivan, dođeš. Da si video mene i Lukijana na delu, znao bi šta je magija. A vi ste bili i mađioničar u mladosti. Mađioničar? Ne. Mađioničar. Bio sam kralj magije! Titelski Merlin su me zvali. Gledaj šta radim. Vi kako stoji ravno papirno. Vidi kako u vazduhu stoji suprotno sili graviteže. Graviteža! Ja sam sa Lukijanom učestvovao u predstavama. U nekim od najopasnijih trikova tog vremena. Bio sam mali, Lukijan me pokupi, stavi me u onaj veliki što je imao.
Kofer. I tako u voz. Skupa bila karta da plaćamo, znaš. Ne bi ti moje dane ušao u kofer, nema, jer on je mal bio rastav. Ali on je strašljiv. On se, kažem, strašni te klastrofobije. Pa ja sam ja tebi pričao, Đoko, kako smo, da, kad smo radili vamo u pladici. A da nam pokažete neki trik. Trik? Da. To nije trik. To je magija. I sada si me to pitao i nikada više. Nadam se da sam bio jasan. Šta sam uradio? Što su uradio? Pa ovo ne pokazuje trikove još od... Kad 59. 60. 59. ili 60. Nakon nesreće u kojoj sam izgubio ljubav svog života. Moniku vrti praški. Ja više trikove ne izvodim. Uostalom, neću da pričam o tome. Nikada ne pričam o tome, pa neću ni sada pričam o tome. Pri mukama ja ne bi pristao da pričam o tome, pa neću ni sad da pričam o tome. Ali kad već toliko navaljujete, hajde da kažem i to. Bila je to sasvim obična predstava, kakvu smo inače radili. Jedan od najopasnijih trikova tada, tog vremena. Oslobađanje vezanog čoveka iz tanka punog vode. Joj, jadnica, udavila se, a? Šta? Udavila se jadnica, mislim. Ne, ne, ja sam se davio. Ja se umalo nisam udavio. A ona? Pobegla s menadžerom. Uzela pare, sve, sela sa menadžerom i pobegla. Zaljubila se, kaže, i pobegla. Bestidnica. Mene ostavila i Lukijana bez dinara jednog, ali ima Boga. Dok su bežali, to je bio brod neki žep prema Temišvaru. Raspizdi grom, raspoluti ga na polaj, a nije bila vezana. Ali nije isplivala. I ja i Lukijan, šta ćemo? Polako i vratimo se nazad. Od tad više ne izvodim trikove. Ali zato, drago, izvodi trikove. Saš ti vidi, nema magije, sve je iluzija. Gledaj sad ovo. Samo da nađem jednu šipcu. Gledaj sad ovo. Vidiš šipcu? Vidim. Vidiš? Ja sam možda ovako u palcava. Nemoj se. E, saš da vidiš. Gledaj sad. Opa, mačko! Kako sad to? A pa, Ragib, Ragib bi mene sve naučio. Ragib je čudo, duni. Kako to? Krešivo za John zalepio i prodaje kao neku nauku. A šta ti znaš? Ja ti šta? Si mi neki titelski Dino Merlin, ajde ja te vidim. Ajde, sad ćeš da vidiš šta je magija. Daj mi Boškić, daj novčanik, sad ćeš da vidiš šta je magija. Ajde, sad ćeš da vidiš šta je magija, daj novčanik. Je li ovo novčanik iz Boškićevog džepa, je li ovo novčanik? Rukave, je li ovo novčanik? Da li je ovo pravi novčanik, vidite ga sa svih strana. Rukavi su prazni, pogledajte, rukavi su prazni. Čiribu, čiriba. Čiribu, čiriba. Šta je to, Norman? De. Na. Gledaj, pusti to, gledaj ovo. Gledaj, Boškić, pa gledaj šta je trik. Gledaj šta je. Sad svi da je sve iluzija, a ne magija. Dragane, ajde, izvuci jednu kartu. A sad ćeš da vidiš. Jednu kartu. Evo ga. Bilo koju, gledaj, dobro. Dobro. Jesi zapamtio? Kako nisam? Vrati u špil, ja ne gledam. U špil gdje hoćeš vratiti. Ali ja ću da uguram. Ti ugura, ja ne gledam. Ja evo ga. Evo ja da promješam, ali ja da promješam. Evo ti promješaj. Ajde, vidim. Ajde, daj, evo ga. Opa! Evo je! Nije ta. Ta-da-da-da! Evo ti karte! Nije ta. Aj samo novčanik, gdje je sad ono otišao? Ta-da-da-da! Pa nije, mislim. E, a sad vidi ovaj trik. Gledaj ovo. Sada ćete svi moći da prisustvujete. Nečemu što se zove prava magija! Izvini, Boškić. Sada ćete vidjeti kako kosmičke sile utiču da se u ovom cilindru, koji je inače prazan, u koji ja mogu da stavim ruku i mogu ovako da mešim, stavi ruku, stvori mali beli zec. Idemo! Čiribu, čiriba, ta na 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 na. Hokus pokus! Pokus! Šta, nema zeke, jel? A šta, treba zec da izađe? Ej, čuti sad. Ne znam, nisam dugo radio. A sada ćemo napraviti magiju! Čiribu, čiriba, hokus, pakus! A da mi vratite novčanik, mislim... Jebem ti, di je zec mogo ispasti? Jedino ako ga nije Vukosava uzela kad sam bio gore. Čekaj, Đorđe, samo novčanik! Čekaj, Đorđe, novčanik, molim vas! Ma iluzija je sve, nema magije, čovječe, dragi, nema magije. Bome se ogladnilo malo. Sad ćemo vidjeti. Gdje je moja slanina najljepša od ujaka moga, Bore?
Aj, jo, vide malog Zeke, vide malog Zeke, gdje se mali Zeko stvorio. Aj, jo, kako si lijep, mili Bože, slatkiš jedan mali. U, ali će se Milca moja obradovati kad te vidi, joj, čiribu, čiriba, bit će gulaš paprikaš.